si ih njega ubedila da je to njegova čarapa. Kao da tamo je nešto bilo, pa si htjela da ga ubediš da je to njegova čarapa, pa da uzme. Tako sam ja shvatila. Ne znam. A, da ispalo sad kao ko zna šta. Nije. Ne znam, pitam. A, kontam ja. Šta, šta se dešava s čarapom? Ako neko fali čarapa kod mene. Moj džak sa vešom koji je za pranje, na tom, iza to, ispod, tu stoji taj džak za pranje veša. Ovdje je njegova polica i konstantno padaju njegove stvari na taj džak. I oni mene ganjaju dva dana za to neku Nike čarapu. I onda sam ja našla neku tu Nike čarapu koja nije njegova i onda sam ja oprala i pravila sam se da je njegova, ukrala sam faktički čarapu. Znala si da nije njegova? Znala sam da nije njegova, nego sam mu ukrala da bi mu vratila čarapu jer mu je trebala čarapa. Mislim, glupa situacija. Dobro, svakako željela si da on ima tu drugu Nike čarapu. A dva dana me ganjaju čovjek, je, si vidjela čarapu i si našla. Da je uzme zato što se ona trudila. Nije tako. I uzeo sam, jedno stoji mi tamo raspara. Nije, stvarno, dva dana me ganja za tu čarapu, rekao mi, ajde, potraži opet, fali mi čarapa, trebala mu je ta druga čarapa. I onda sam ja ukrala drugu čarapu. Našla sam sličnu i onda sam napravila luda tu i ukrala, mislila da je Đoleta kralja. E, samo mi ta čarapa on trebala. On spava se deći tako da trebala. Spržena, čarapa spržena na tabanu, brate. Okej, okay, jasno, onda sam ja to malo drugačije shvatila, nek bude da ja grešim. Dejane? To je to. Nije, pa to je to. Jel moguće da ti pored svih problema kukaš stari za jednu čarapu tri dana? Zato što mi je spala, imam tačno tamo gdje mi stoje čarape. Onda kad mi spadne jedna čarapa, iznerviram se. Izgubio sam još jednu. Neko mi ukrao dve rulke, farmerici, duks mi fali. Veliki si problem. A lajt to i nekako, nego čarape kad mi kradu, čarape, to mi je najgore. Čarape i gaće, znaš. Ovo duks mogu uzeti od nekog. Tako da čarape smo vjerojatno problem. Ali eto, ona je našla i stoji mi tamo. Tako da očekujem drugu da nađe isto takvu. Pa da, ali počet će da se javljaju ljudi kojima fale čarape. Pa za sad se ne javlja niko. Imaju problem onda sam. Da, za sad se ne javlja niko. Imam ja nove gaće. Eto. Dobro, hvala. Da li želi neko prokomentariše ovu čarapu? Tema Dejan i Tara. Nastavi li Tara da perete čarape, ja ću da izađem iz realiti. Šta znači u stvari to pranje ja, čarapa? Pa, ko zna, zna šta znači. Pa ja ne mogu da pričam, ja moram da pitam, ajde. Evo ja, znaš ti vrlo dobro šta A moram da pitam. Pa moraš da pitam. E, aj ovo je znači, da, bude li nastavila da perete čarape, ja ću kad donesu vodu, lepo diše tanko Nadežda Biljić i zbogom đaci. Znači, pa šta, ne znam, izgledaju kao da se muvaju. A meni se to iskreno ne sviđa. A vi kako hoćete. Ja to iskreno, ja to... Boli me, istina. Meni to tako deluje. Ja imam pravo na iskrivljenu percepciju stvari. Đole kraj se raspituje da li je taj Karl Lagerfeld kupljen u isto butiku gde je njegov ili je original. Ne znam, skinut ćemo pa ćemo... Kako je sve bratski, kao bratski. Ja ovdje ne izmišljam stvari. Oni koji misle da izmišljam, nek mi daju tabletiranu terapiju. Ako misle da ja priviđam, pričuđam ili bilo, ja mogu da tebi kažem kako ovo meni izgleda. Ja sam sedeo da li se to meni sviđa ili ne sviđa, to je drugo. Imam problem sa Rešićkom, Ivana. A neću najebati. Ja sam sedio ispred rehaba, evo pošto ti rekli šta će meni reći. Ja sedim ispred rehaba, tamo samujem i vidim da oni često sam u zadnjem vreme sedim. Ljudi. I da pričaju i da se nešto smeškaju. I meni to liči na to. Ja kažem, evo, ja smem da kažem sve ono što Vidimo drugi misle. Nije lepo prema Rešićki sad to što radi. Kurac, ceo. Ja, ljudi, treba stvarno. Znači, ja... Konkurencija je zdrava stvar. Ona mu viče, uzmi čarapu, on se kezi, uzima čarapu. Vidi. Prdamo se, evo, To meni tako izgleda. Da li se to meni dopada ili se to meni ne dopada, to je moja stvar. Ali oni svi neka rade ovdje šta god žele. Ivana, daj, molim te, ja niću ih zaustavljati, niti šta. Mogu da im dam vetar u leđa, naprave što veće budale od sebe, jer je to meni jako interesantno. Što bi pravili budale, slobodna ona, slobodna ona, sad ako pričamo o njima. Pa da ti kažem, pravljenje mi budale, da te ubeđujem da uzmeš neku čarapu tamo koja nije tvoja. Iskreno. I da on kuka tri dana za čarapu, ne zna gdje mu je glava od problema, sad on tari tri dana za čarapu. Ja sam mislio da ga uvalim Rešićki, da ga se rešim, ona ide i plače za njim po kući i meni mirna duša. E, ako ga uvalim negde drugo, onda sam ga ja ugasio. Ako ga uvalim negde drugo... A što bi mi njega uvaljivali? Vidiš da sve žele njemu da se uvale. Da se ratosiljam, bede, da me ne budi. Saznalo se napolje za kuću koliko kvadrata. Sve žele da se uvale. Gde, u šepek? Ne. Tako da, evo ja završavam. Ako mene neko pita, ja bi ga s Rešićkom da ih skinem s kurca. Rešić hoću kod Davida. Razumeš? Ali ja se ne pitam ništa, tako da ko mene jebe.
Dene! Tara, od prvog dana kada je došla s njom sam stvarno dobar. I non stop je bila tu i kada sam imao problemu izolacije i pričao bla bla bla. Međutim, sad kako sam se ja više oslobodio, zagrlim ovako, onako, ljudi su počeli više da obraćaju pažnju na te neke stvari. Kao da si lepša. Sa stvarima s kojima sam, sa ljudima sa kojima sam dobar od početka i devojke i sa kojima pričam i legnem u krevet i tako dalje i tako bliže, počeli su sve više da obraćaju pažnju kao da je tu neka zaljubljenost ili bilo šta. Okej, možda to izgleda tako, a šta sad treba da sednem pored nje i da kao budem ljut ili bilo šta. Ne, ali prosto si mio i to je lepo videti. Pa dobro, da. Ja sam rekao, stvarno, kad budem osjetio da se neka toliko zaljubila do te neke mere u mene ili bilo šta, ja ću tu da se odmaknem. Jer ja nisam čist da bi bio u takvom nekom odnosu ili da bi ja nekog navlačio na tanak led ili bilo šta. Rekao sam, fali mi zagrlje, fali mi pažnja da se zagrlim, pomazim, poljubim itd. itd. To mi fali. Ali da imam devojku ili bilo šta, stvarno mi ne ide sad. Uopšte mi to ne treba, mi uopšte taj stres, niti taj problem, niti bilo šta. Ali Tara mi stvarno odgovara. Tara i Marijana mi najviše odgovaraju. Specifične sam na svoj način. Ali stvarno je Tara bila tu od početka i onda kad sam pravio ona jaja, kad sam se setio, kad me je zvala da tada je mislila se možemo pomiriti, međutim to je sve otišlo u propast. Ali eto, imaju drag, koji su mi dragi ovde ljudi i neću svoj kontakt. Koliko god njih ustalo da komentariš nešto, neću zaustaviti svoj kontakt s njima. Hvala, Dejane. Devojka ti u realitiju ne treba. Napoli se devojka nalazi, ode se, druži, mani se. A ne kradi kako se. Mani, aj taman dečko spodigo, sad treba se smuva s nekom ludetinom pa da ga opet ljudi... Mi hidi, spavaj, malo, ne možeš tečno, ljudima zabraviš. Ko može da garantuje bilo šta? Reality je pravi život. Jednom si se zajebo, ti još drugi put. Ja pa ne bi se zajebo, drugi si lud. Ne verujem samom sebi, kome da verujem. Da doživljavam neke inate u realitiju. Da ja doživljavam opet da se povučem u ćošak, u neki krevet, da provodim 24 časa s nekom osobom. Zarad čega? Zarad toga što za mjesec dana to može pući i ja izgubio opet mjesec dana. Dovoljno mi je što sam 5 godina izgubio toliko toga. Koje mi sad treba? Ne ovo što, ono što da je ostalo da traje. Da je ostalo da traje onako kako je bilo, tih 5 godina bi bilo ekstra. Ali ja sad, sa ove tačke gledišta, sam izgubio 5 godina znanja, komunikacije, napretka, svega ostalog. Tako da, ja sad kad bi ušao u vezu, ja bi samog sebe zarobio. Ali ti ne, pa ne možeš ti sad po jednoj vezi ili braku, kako god, da ne možeš to ti bude šablon i primjer šta će ti se dešavati cijelo život. Može, ne ide, veza u realitiju, veza u realitiju ne ide. Može da ima kao sprdnja, malo, onako... Pa nima to veza u realitiju, dok ne osjetiš, nema veze. Pa da. Djedoviću, nisi ti ljubomoran što Tara pere njemu stvari, a tebi neće. A ne, hoću, ja ga stalno pitam. Djedović je pun žetona. Dobro. Ne, da mi. Je rekao da nije zapostavio. Ne, ma kakvi, nije. Mateja, da je tebi Tara nekad prala stvari?